쇼킹. U redu, Spilt Milk. Uzmi što više stvari sa police dok te guramo do kraja prolaza. I idemo! Pahuljice, lak za kosu, tunjemina, toalet papir. Šta si uzela? Ništa? Nisam mogla da odlučim. Hajdemo ponovo. I idemo. Previše kljecavo, previše lepljivo, previše zdravo, previše brašljavo. Znaš da treba da napuniš kolica, zar ne? Znam, znam. Ovoga puta ću sigurno uhvatiti mnogo stvari. I idemo! O, šta da uzmem? Pogledajte šta sam sve uzela. O da, aha, o da, aha. Vidimo se kasnije.